Pozdrav svima, nalazimo se Kickbox klubu Sinđelić. Sa nama je Slobodan Limpaksimović. Više nije samo Kickbox klub Sinđelić, sada je MMA, evo krenula je sa radom MMA sekcija koju ti predvodiš. Kaži mi kako je, otkud to i kako je došlo do toga? Pa, realno, posle mog posljednjeg meča, mislim i pre posljednjeg meča sam znao da ću morati napravim pauzu barem 6 mjeseci do godinu dana, zato da što čekam prinov i trebam da dobijem dete. Čestitamo. Hvala puno, i onda sam rešio da eto svoje znanje i to prenesem na neke nove generacije, i mislim da je klub i bio neka najbolja opcija da se iskoristi u tom periodu dok budem, da kažem, pauzirao, da ne pauziram u totalu, što bi se reklo, nego da i prenosim znanje, da usput od njih učim neke nove stvari, možda se podsjetim nekih starih stvari i koliko stignem da treniram. Ali sad sljedeće vrijeme će sigurno da bude fokus na te mlađe generacije. Opet i neki novi izazov za tebe, da vidiš kako ćeš se snaći u tim trenerskim vodama. Zanimljivo je to, sala je bila praktično puno, bilo je dosta članova. Ono što je zanimljivo, na treningu su bili i Rođe i Gagi. Pa, mislim, znaš kako, ti ljudi su mi uveli sport i mislim da je da je bilo i normalno, mislim, barem ja mislim da je normalno da oni budu tu i kad budem pravio neki novi korak, a to je otvaranje kluba. Što se tiče članova, mislim da samo moje ime i ljudi koji se razumeju u sport znaju i ko sam i šta sam i šta sam uradio, tako da mislim da su najviše zbog toga prijavili, ali očekujem da će još više ljudi doći iz razloga što je ovo bilo ono, da kažem, u 2-3 nedelje bukvalno organizovano. Da jeste, brzo se sve to dogodilo? Pa ja mislim od 2. ili 3. januara sam objavio i eto, znači, pune 2 nedelje je bilo od početka, znači, tako da ja mislim da da će biti još članova, ali polako, da vidimo korak po korak. Prvi korak je bio dobar, idemo sad dalje. Kako ti se čini, momci, ili imaš neke, ili imate takmičarske ambicije? Momci koji su došli, bila su samo 2 početnika da nikad ništa nisu trenirali. Ovo ostalo su svi nešto trenirali, tako da će mi biti već malo lakše da radim sa njima. Neki su kod Darka Stošića trenirali, koji već držu klub ovde. A što se tiče, imaću u martu, ja mislim, već 4 ili 5 amaterskih takmičara. I imaću u februaru prvog profesionalca ću izbaciti. Mislim, nije moj produkt, ali to je član Lutador tima Matej Valjarevića, dečko kome sam par puta već stavio u uglu, pomagao mu nekim svojim savjetima, i eto, došao je sada, hoće da sprema za prvi meč, tako da ću mu pomagati oko prvog meča. Odlično. Kada smo kod tvoje karijere, ti si posljednji meč se odradio na SBC-u za titulu prvaka u lakoj kategoriji. Nisi uspio da pobediš Jacksona Tortoru Lodeira. Odličan meč. Pazi, možda je jedan od tvojih najboljih mečeva, iako nisi uspio da stigneš do pobede. Ne bi se složio s tobom, ali sve u svemu nije bio loš meč za gledanje, nije bio loš. Nisam ni malo zadovoljan, ja sam sebi najveći kritičar, ali, Bože mili, glupo je uopšte pričati kad se izgubi meč, tražiti neke, ja znam gde su problemi bili, ja sam kriv za sve što se desilo u tom meču, tako da ništa moje da sada popravim to što mogu predstojećih, ne znam koliko imam, 6 mjeseci, 8, 10 ili godinu dana, da se poboljšam tehnički, pa ćemo vidjeti kad dođe perfektan tajming za meč, odradit ću ga, da vidimo gdje smo i šta smo, ali mislim da bez da ovog mog protivnika uopšte malo važavam, mislim da sam mnogo bolji borac od njega i mislim da nisam pogazao pri 10%. Tako da bih volao da radim revanš s njim i mislim da ćemo u budućnosti, ako ne ode pre toga u neku jaču organizaciju, on ima jako dobar skor, mislim da ćemo raditi opet meč. Pazi, on je pobedio ozbiljne protivnike u zadnje 3 meča, pobedio Nemanju Kovača, Stefana Zvijeva i tebe. Jedne od najboljih borac u toj kategoriji, stvarno svaka mu čast na tome. Nema šta, i sve pre toga, i mislim, on je sve prekidom, ja koliko znam završao. Da, ozbiljan baš borac. Pre toga je završio nekog u Brazilu isto na pauzu. Mada, iskreno, ja i pre meča sam znao da me neće nokautirati, tako da, mislim, uz dužno poštovanje svih tih boraca, ja nikog ne umanjujem, ali, kao što kažem, mislim, ne mislim, znam da sam bolji od njega i mislim da nisam ništa pokazao, i sramota je mene, samog sebe, ali
mislim, sad mogu samo da pričam, tako da uopšte bilo popričati, prošlo. Pobedio je čovjek, mogu da mu pružim ruku, da mu kažem svaka čast, da radim dalje i to je to. Delovo je kao da je idealan trenutak za tebe, ono, bukvalno u glavi, delovalo mi je kao da si baš spreman i da je to to, bukvalno da si spreman za, za najveće nešto u karijeri. Videli ste u Oktagon. Da, a kaži mi, na kraju nisi se složio sa sudijskom odlukom. Da li sad kad si pogledao, kad si pogledao meč, da li stojiš pri tome ili... Ne, nije, to je bio skup nekih nezadovoljstva kroz cele pripreme, nije to bilo, jer posle kad sam pogledao, nije to bilo neki nezadovoljstvo. Ja sam se čak i sudiji javio, posle izvinio, rekao sam nema veze sa tobom, niti sa bilo kojim sudijem. Realno da bi uzeo pojas, ti moraš da prebiješ šampiona, ja to nisam uradio i nemam zašto se bunim. To je bio samo skup neki, eto da kažem, i možda momenat, emocije, sve se skupilo, ali mislim, nije to bilo ono kao ja sam ljut na njih, nego ja sam bio ljut na sebe u tom momentu, pogotovo posle kad sam pogledao meč, sam još više bio ljut na sebe, nema to veze sa sudijama. Malo je ružno izgledalo, ja to nikad nisam uradio pre toga, ali ovaj, to je bilo nešto do mene, unutar mene, nevezano, ni za borbu, ni za šta. Znači, ja kažem, u najbolji slučaj što su mogli meni da daju, bilo nerešeno, u najboljem slučaju, ja kažem, oni za... Nisam ga pobedio, to je to jednostavno. Eto, bit će, nadamo se, prilike za revanš. Lično meni je bio odličan, zanimljiv meč, oboje ste ono vadili stand-up atraktivno za publiku. Jeste, nadamo se da će sledeći put imati... Sledeći put ćemo drugačije da spremimo i to je to. Rekao si, dolazi Prinova, sad imaš još jedan motiv više da radiš, da treniraš. Da, baš tako, sad, evo, u sledećih par dana treba bi da dobijem dete, tako da ovaj, vidjet ćemo da će to dete da me nastavi da teram, da grizem ka MMA-u ili da nastavim ka nečemu drugom, to ćemo već vidjeti. Još ga nisam držao rukama, tako da ga čekam prvo da, ovaj, da bezobraznik izađe, pa kad izađe onda ćemo lakše. Ovaj. Ali to je razlog zašto sam i pokrenuo ovaj klub, tako da mislim da ovaj, u ovom periodu bi trebao malo da se posvetim eto tom pravim vrednostima životnim i tome, znači moje porodici, ono prema čemu bi svi trebali da se u stvari okrenemo. Ovaj, ja sam dosta sebi posvetio vremena i treninga i svega, mislim da je vreme i mislim da je krajnji cilj svih nas da se posvetimo stvaranju porodici i pre svega pravljenju novog života, tako da je taj moment meni došao. Vidjet ćemo šta će se dešavati, ko zna, možda ja nikad više ni ne uđem u Rim. Ali, nemoj to. Ovaj, ali ovaj, ne kažem da neću, ali kažem, ovaj, sada će sigurno biti u prvom planu to dete, pa ako kad se nađe vreme, kad se sve lepo kombinuje, onda mogu ja sebe da pronađem, ali mislim da će ono sad je ono u prvom planu i krenuli smo s tim klubom, pa kako se bude otvaralo, tako ćemo i raditi. Polako. Baš tako, polako, korak po korak. Hvala ti puno, Slobo, na ovom intervju. Želimo, čestitamo ti na ovoj lepoj vesti. Želimo ti puno sreće u nastavku sa klubom i naravno u profesionalnoj karijeri. Čujemo se kada budu bile neke nove vesti. Hvala puno što ste došli. I hvala na pozivu. Kogod bude želeo da dođe, svima su bukvalno otvorena vrata. Nema uopšte nikakve zle krvi. Nov klub, nova pravila. Eto, pozdrav za sve. MMA klub Sinđelić, Slobodan Lip Maksimović. Svi ste pozvani. Vidimo se. Ponski pozdrav.